nakon jučerašnje akcije u kojem je Srpska bezbednosno-informativna agencija zajedno sa američkom obaveštenom službom zaduženom za borbu protiv šverca narkotika na globalnom nivou učestvovala u jednoj akciji koja je rezultirala zaplenom više od 2 tone kokaina u međunarodnim vodama, čime su naše bezbednosne institucije pokazale sposobnost i kapacitet da učestvuju u akcijama globalnih razmera i doprinose svetskoj borbi protiv širenja šverca narkotika. Želim ovom prilikom da se zahvalim svim pripadnicima Bezbednosne informativne agencije i da pohvalim njihov rad. Oni zaslužuju najveću moguću podršku države, jer onim što jesu učinili i što čine doprinose podizanju međunarodnog kredibiliteta Srbije, imajući u vidu da je opšta slika u našoj zemlji u svim prethodnim godinama, mogu da kažem praktično 2 decenije, bila veoma loša. Ovakvim akcijama pripadnici naših bezbednosnih institucija daju ključan doprinos da se ta slika o Srbiji u svetu izmeni.